Svake treće nedelje u mesecu novembru obeležava se Svetski dan sećanja na žrtve saobraćajnih nezgoda. Cilj je prevencija i edukacija, ali i da se javnosti skrene pažnja na žrtve i posledice saobraćajnih nezgoda. Seti se, podrži, uradi. Slogan je ovogodišnjeg Svetskog dana sećanja na žrtve saobraćajnih nezgoda, u okviru kojeg su simulaciju saobraćajne nezgode organizovali Agencija za bezbednost saobraćaja i Ministarstvo unutrašnjih poslova u saradnji sa Zavodom za urgentnu medicinu Beograd i Crvenim krstom Srbije. Prisutnima su se obratili potpredsednik Vlade Republike Srbije i ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić i v.d. direktora Agencije za bezbednost saobraćaja Branko Stamatović i uputili apel svim građanima da budu odgovorni, da poštuju saobraćajne propise, jer je bezbedno ponašanje u saobraćaju obaveza svakog od nas. Kako izgleda zaista kada se dogodi jedna saobraćajna nezgoda i koliko to utiče na svest onih koji to vide? Na njih i najviše utiče i upravo zbog toga i sprovodimo samu simulaciju kako bismo mogli da dočaramo, da predstavimo na licu mesta šta se događa u saobraćajnoj nezgodi, kako se strada u saobraćajnoj nezgodi, kako deluju hitne službe. To ima jako veze sa tim nekim našim uopštenim stavom, neće se to meni dogoditi, saobraćajne nezgode se dešavaju tamo nekome drugome. Ne, to nije tačno. Saobraćajne nezgode se dešavaju svakome, mogu da se dogode ukoliko jedan delić nepažnje bude prisutan i možemo imati katastrofalne posledice. Zbog toga nam je veoma važno da izvedemo ovu simulaciju i da pokažemo kako to izgleda na licu mesta. Danas posebno zahvalnost odajemo svima koji rade u hitnim službama, kako medicinskom osoblju, tako i vatrogascima, saobraćajnim policajcima, helikopterskim jedinicama i upravo njihovo delovanje jeste od izuzetne važnosti da li će posledica biti na neki način ublažena. Zbog toga apelujemo na sve građane da kada vide hitne službe, da ih propuste, jer taj delić sekunde možda nekome mnogo znači i može nekome spasiti život. Jako je bitno koliko brzo izađu na licu mesta, ali je i bitna njihova posvećenost i profesionalnost. I još jednom se zahvaljujemo svim pripadnicima hitnih službi koji jesu naši heroji. Veoma je važno da žrtve saobraćajnih nezgoda ne zaboravimo, da budemo podrška njihovim porodicama, ali i da posvećeno radimo pre svega na prevenciji i edukaciji svih učesnika u saobraćaju kako bi se smanjio broj saobraćajnih nezgoda. Moramo ozbiljno i odgovorno da se uhvatimo u koštac da bi unapredili stanje bezbednosti saobraćaja. To možemo samo jednom sinergijom i delovanjem svih službi kao što smo danas pokazali. Samo efikasnom aktivnošću i moram da iznesem svakako da neke od mera za unapređenje saobraćaja su preventivno-propagandne aktivnosti, naravno represivne aktivnosti. Represija sama po sebi nije dovoljna. Unapređenje propisa, pišemo i novi zakon, želimo da mnogo toga promenimo, biće naravno strožije sankcije za one prekršaje i za povratnike koje najviše čine saobraćajne nezgode koje dovode do teških posljedica. Na globalnom nivou saobraćajne nezgode odnose preko 1,3 miliona života svake godine, dok više od 50 miliona ljudi zadobije povrede koje često imaju dugoročne posledice po njihov život i zdravlje.